Jedna osoba je povređena u pucnjavi koja se sinoć oko 20 časova dogodila u kafiću Stara priča koji se nalazi u Vidovdanskoj ulici u Užicu. Za napadačem se još uvek traga, a povređeni Sđ na svu sreću nije životno ugrožen. Pucnjava se je dogodila u kafiću koji se nalazi iza mene sinoć oko 20 časova. Kako nam je rečeno u osnovnom javnom tužilaštvu u Užicu, za sada nepoznata osoba ispalila je tri projektila u Sđ starog 41 godinu. U tom trenutku u kafiću se nalazilo još ljudi, ali niko drugi nije povređen na svu sreću. Inače, Sđ je pogođen u levu podkolenicu i desnu nadkolenicu. Kako smo saznali u Žičkoj opštoj bolnici, on nije životno ugrožen i dobrog je opšteg stanja. Za licem koje je pucalo se intenzivno traga zbog nanošenja teške telesne povrede i izazivanja opšte opasnosti, rečeno nam je u tužilaštvu. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Svetomir Milutinović.